I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Stranded Deepa. Pa da nastavimo gdje smo stali. Znači, hteo sam da odemo na ostrovo jer energija i sve to nam je u katastrofalnom stanju. Znači, moramo da odspavamo, ja mislim, da će nam se tako napuniti srce. Evo, ponećemo sve potrebne stvari, znači da možemo da upalimo vatru, da možemo da sečemo drvo, da kraftujemo nešto, antibiotik, to je neki medic, kad bi uz battery poisoning, but... Naravno nisam otrovan na leto, možda se otrujem. Vode nemamo, ali... vatra, voda, to, napravit ćemo pijaću vodu. Kompas da mogu da se vratim, i flare sam poneo, jer flare piše... An emergency flare, called save your life or scare away predators. Znači, može da otera predatore od nas. Pa sam mislio da upalim flare, ovako. I onda da... Onda da idemo... Na naše ostrvo. Znači, moramo pažljivo, ne smemo da padnemo sa stepenica ni ništa. E, ja sećam se nešto ukrivo ovako odavde, znači, ono je naše ostrvo, sam ja ubeđen. E, sada bi trebalo tu nekako da... Mi preplivamo, a Aikola nijedno da nas ne čapi. Idemo. Pa šta bude? Pokušat ćemo... Evo, naša baklja gori. Za sada Aikula nema. Nadam se da će tako i da ostane. Da neće neka Aikula nam naiđe. Možda su se uplašili naše bakljade. Ali... će da vidimo kad stignemo na ostrvo, dok tad nećemo prerano da se radujemo. Hajde još malo, znači blizu je, pogodio sam ostrvo. Mislim da je to ostrvo sa kojeg smo došli. Jako smo sada već blizu, ajde malo da se odmori. I opet brzo plivanje. Hajde, molim te, stigni na ostrvo. Stigni. Još samo malo. Nemaš još mnogo. Hajde, ja ti opet malo odmori. I nema mnogo maranja, ajmo, brzo plivanje. Jo, samo da nas ne dograbi sada pred kraj. Samo što nismo stigli. I. Da li smo spašeni, da li on to već trči? Jeste, spašeni smo, evo ga, stigli smo. Neću sad da zviždim. Sam da vidimo kompas, neću da se okrećem. Nord, znači na tu stranu idemo. Tamo negde je ovaj... Da, to. Tvrđava ta naša. E, sada stigli smo na ostrvo. To nam je bilo jako bitno, znači moramo... Ovo, ja sam bacio kompas, nećemo baciti kompas, nego ćemo baciti ovdje flare da znamo. Odakle smo došli. Sam da vidim. Ja mislim da je ovdje, da smo ostavili... Ćemo ovaj rok, treba nam kamenje, da smo ovdje ostavili... Negde... A jeste, evo ga. Tu smo obeležili... Odakle smo došli, znači ono je naše ostrvo. Evo još jedan kamen. Stavite ljudi, da se bude lika drvo, znači baš sam uzbuđen što smo prešli. Bez rafta. Znači nisam poneo uopšte delove. Aha. Ajde idemo kod flare guna da ostavimo. Evo još jedan rok. Ostavimo još nešto. Znači da ostavimo kamenje. Da ostavimo ove antibiotike, da ostavimo ovu kantu sa vodom, da ostavimo sada kompas. Pedal nam ne treba, hammer nam ne treba, i lighter, ajde lighter zbog svetla nam ovo treba. E,
Znači... jedan. Juka, desno odsekli. Juku, evo su lešnici. Jedan, dva. Da usjećemo i drugo juka drvo. Pa da pokušamo leći spavati dok je još noć. Požurimo. Treba sam pa poneti sekiru. Ali dobro, uradit će mačeta posao za početak. Ne sjećam se uopšte koliko mi treba dalsaka i lešnjaka i da li mi uopšte treba neki list palme za... šest ujutru nećemo uspjeti leći spavati. Šteta. Ali bar ćemo napraviti krevet. Krevet da napravi. Neće. Znači treba nam vjerovatno još. Koja dašće. Još koje drvo. Svanulo je, znači ništa od našeg spavanja. A baš sam hteo da... bed, evo ga. You can only sleep at night. Pa ništa. Napunit ćemo se malo... popit ćemo malo ovog pokosa. Samo da ga prvo izraspijemo. Evo ga. Pa ćemo da ga bacimo kokos napolje. Da ga pojedemo. Evo, jedan. Drugi, dobro. Sad da vidimo kako stojimo sa energijom. Hrana nije baš u nekom stanju. Voda isto. Tu sam ja odsekao onu drugu. Ne, nisam. Mogu još... to je taj kokos što je pao, a nema više kokosa, dobro. Dva juka drveta, dobro. E! Da li je to krompir? Jeste. Krompir nam treba. Da ga pojedemo, naravno. Jedan, dva, tri. Sada već malo bolje stojimo i sa hranom. Evo još jedan krompir. Podosta bogato ostrvo, podarilo nam se krompirima, lešnicima i sa svime. Sada vidimo, sećamo bez veze ovako samo palme, da vidimo gdje ima kokosa, evo ovdje ima dva komada. Da ćemo odseći. Pa da napravimo splav. Možemo da odemo na ono naše. Naftnu bušotinu ili šta je. Da pokupimo ostale stvari za motor. Sad ja sam napravio krevet. Ne znam da li će imati dovoljno za... nov splav.
flashingsa, da li će imati dovoljno. Nadam se da hoću, da vidimo. Dobro, gdje smo mi to kraftovali? Čekaj krevet, pa sam se zato nešto razbacio. To mi nije valjda trebalo 4 lashingsa za... krevet. Pa izgleda da jeste. Jaaa, a ko zna kad će ovi opet narasti lashingsi. Vidimo kako da iskoristimo najbolje campfire da napravimo, tako je. Campfire, campfire, pa tu ćemo napraviti campfire. Oho, ovo nije otvoreno. Vidimo šta ima ovdje. Ah, paljač. Mogu sam da ga ne ponesem. Pa da napravimo pijaću vodu. Treba nam pijaća voda. Ne znam da li... može bez lashing sve se napraviti. Dobro, ovaj običan mali campfire. To znam da može. Dobro, da li treba... onaj veći. Da vidimo to. 4 kamena. Da li je to dovoljno? Mislim da nije. Da nam treba još kamenja, ja mislim. More rocks. Hajde ga. Koju dasku, možda će i to trebati. Čisto da iskoristimo ovaj dan ovdje na ostrvu, znači ova epizoda će da bude rehabilitacija našega junaka. Znači moramo da mu povratimo energiju, jer inače će nam umreti. Campfire to nećemo. Mi hoćemo... foundation! It sticks. Super. Super. Znači možemo, znači ne treba nam... znači je to vezano. Vezano je jednostavno. Ne znamo ni mi čime. Pa... to je dobro. Možemo samo da proverimo. Samo da proverimo da li je... još uvijek ovdje, da nam ne... zabaguje pa nestane ta... naš... naša tvrđava na vodi. Gdje smo ostavili mnogo, mnogo... stvari. Tu je, dobro, dobro, tu je. Nešta, idemo nazad. Nećemo sada, znači tamo da idemo. Hoćemo da se... da povratimo energiju, znači... ova epizoda je posvećena rehabilitaciji. I to moramo, ljudi, znam da je to malo dosadno, ali moramo jednu epizodu. I to da uradimo. Mogao sam ja to da uradim. I bez vas, ali to nije interesantno. Znači želim da vi budete uz nas svaki korak. Hajde, malo ga pomeri. To. Da ostavimo pedal ovdje. Znači kompas, sve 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 imamo. Rock.
Rock. Fire pit, evo ga. Fire pit. I sad nam još treba... Sad nam još treba, još treba nam ono od gore da stavimo, jeli? Da. Da vidimo još koji kamen da pokupimo, ako ima. Pa da napravimo jednu sekirče. O, šta se ja to ovdje... Potato. Pa gdje ga je sada... Pa treba da ima još jedan potato negdje. Evo ga. Evo ga, pokupili smo ga, dobro. Prođemo mi kroz ove šiblje i šipraže, dobro. Kamen, super, juka, drvo. Još ne raste. Tu je ovo, dobro, dva kokosa. Hajde to da... Stavimo na jedno mjesto, da nam kokosi budu. Čekaj, tu je krevet, aha, tu je. Znači, da nam bude hrana na jedno mjesto, mislim da možemo pojesti dva. Možemo mi pojesti sav krompir. Nećemo sav. Tako. Jer treba nam za ujutru, znači on kad legne spavat, kada ustane gladan je kao vuk. Ja, trčem ovdje u krugu zvezde, šta sam hteo, da još kamenja. Kamenja ćemo isto ovdje da odložimo. I da odsećem, opa, koliko je to sati? Pola dva. Da odsećem još, super. Ima dva kokosa. Jer očito se nam mačeta. A bez mačete imate neke sekire, baš nećemo moći mnogo da stvari izradimo. Znači moramo to da pripazimo da imamo neku sekiru spremnu. Jer mačeta, sekira i sve to ima svoj durability. Koliko traje. Rok trajanja. Koliko puta možete da ga upotrebite. Samo jedan kokos je bio. Trebaju nam lešnice za sekiru. Dobro, da vidimo da li možemo da napravimo onaj... Ne možemo. Znači imamo dva lešinga. Možda ima negdje sakriven još jedan treći. Haha, šta sam rekao. Kada je bilo tri paradajza, nekako sam se nadao da ima i paradajza, slušajte mene ljudi. Kada sam našao tri krompira, nadao sam se da ima i tri juka drveta. I stvarno je i bilo tri juka drveta. Shink. Kokos za ujutro. I ovo da izbacimo. Fire pit. To je to, to nam treba. Evo ga. Znači napravili smo sve. Uf.
da ćemo umreti uskoro. Imamo ovo. Lighter. Upalili smo vatru. Super. Idemo da pokupimo malo vode. Bucket sea water. Ja to na seljački način kupim vodu. Eno, juke su narasle, super. Pa brzo narastu, znači u jednom danu su. Ili... A, nisu još. Dobro, ništa. Previše sam se radovao. Znači imamo 3 kokosa, imat ćemo svežu vodu. To, to. Sada je trebalo razbiti ova 2 kamena da napravimo jedno koplje. Mada, to mi sad nije potrebno. Sad u suštini nam je bitno da padne noć. A za to vreme ćemo jedan kokos pomrđati. Ipak malo tečnosti da unesemo i malo hrane. Jeste, malo hrane, malo tečnosti. Neću bolje, ujutro će biti mnogo gladan. Idemo da nabavimo još koji kokos za ujutro, da padne. Eli imamo i fresh water, dobro. Ovdje nema kokosa. Koliko ja vidim. Nema ni ovdje. Nema ni na ovom malom. Pa je. Gdje su nam kokosi? Palmice. Nema. Nema više kokosa na ovom ostrovu. Pa super. A nemam ni lešinca. I ništa ne mogu da napravim. Koplje. Nema veze, imamo 2 kokosa, 2 krompira, to će nam biti dovoljno za ujutro, imamo vode, sveže. To smo pokupili. Koliko servings ima jedna? 5. Znači možemo da popijemo sada malo sveže vode, da li će se ispovraćati? Neće, znači prokuvali smo vodu, sada je bakteriološki ispravna voda bila, pa se nije ispovraćao. Da vidimo koliko je sati. 5:30. Da li želiš malo da legneš ranije spavat? Ne želi još. Kokose, kokose. Pa, daj da razbijemo ove kokose. Da ih pripremimo. Ujutro da budu za... piće. I za jelo. Kompas, kompas, dobro. Flare još i dalje gori, znači ova naša baklja. Znači ja verujem da bi navijači naši bili presretni da imaju ovakve baklje. Evo, sleep, napokon. Napokon smo legli da spavamo. Ja mislim da nam lik nije spavao jedno 4-5 dana. Znači ne znam ni kako je izdržao do danas. Da vidimo. Ništa. Ha? Ništa. Ja. Da pojedemo ovo. Da popijemo. Kokose. Da ih porazbijam. Pojedemo ove polovine.
da bi mu održavao sve na maksimumu. Pa naspavao sam se sve. Pa ništa, to bi bilo to za ovu epizodu. Pa ćemo da vidimo u sljedećoj epizodi da pokupimo neke stvari sa našeg tog tamo ostrva ili kako bi se ga pozvali zovemo. Tvrđave. Ovo smo otvorili, možda ćemo malo obići ovo ostrvo ukrug da vidimo da li ima nešto da se pokupi ili nema. Ali opet kažem ljudi, to ćemo u sljedećoj epizodi. Pa pozdrav i vidimo se, čao ste.